Dragi moji prijatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Moj današnji gost je proglašen za najboljeg šefa 2017. godine u Srbiji. Veliko priznanje, Božidar Stefanović sa fantastičnim prezimenom danas u emisiji Mr. Kitchen. Stefanoviću, dobar dan, dobrodošao. Kako se zaslužuje uopšte? Drago mi je što sam ovdje. Kako se zaslužuje uopšte takvo priznanje? Pa što se tiče zasluge, ne znam, to dolazi nekako samo od sebe. To se ne traži, prosto dolazi vremenom. Verovatno prepoznaje se neko zalaganje, prepoznaje se neki trud, neki dobar rad i priznanje samo od sebe dolazi. Inače si šef, kako se kaže, kuhinje, hotela... Šef kuhinje, da, u hotelu Falkensteiner. Dobro. I tamo si poznat po tome što praviš najbolji doručak na svetu. Tako kažu, da. Pa šta sadrži taj doručak? Pa tu ima od meda u saću do, ne znam, desetak toplih jela, dosta nekih predjela, sirijelsa, svašta nešto, zaista. Ono po čemu si isto poznat jeste prezentacija hrane. I ja sam video neke videe gde ti to radiš sa sve pincetom, jel to baš tako mora? Pa neke stvari da, neke stvari iziskuju i neki malo, aj kažemo, prefinjeniji alat. Nije to više samo kutlača, naravno. Da. Kao što je nekada bilo, da, dobro, trudimo se da prezentujemo ono što pravimo i najbolje što možemo. Može dijetalni smuti za početak emisije? Može, naravno, da. Može, gledamo namirnice upravo sada. Puno vode i vlakana čine ovaj smuti zaista savršenim izborom za one koji su na dijeti. Tebi ne treba dijeta, ti si potpuno fit čovek. Pa onako, možda s vremena na vreme, ali da. Jel da? Za sada ne osjećam da mi treba, da. Kako to kuvar uspeva da bude fit? Jer mi nekako svi zamišljamo kuvare kao neke debele čike, a ti si u stvari čovek koji brine o svemu tamo. Pa često baš, pa mislim da, ono koliko, mislim, generalno brinem, da. Mada kuvari često nisu gojazni. E, ono što treba da objasnim sad svojim gledalcima jeste da u stvari u ovoj smuti stavljate samo ovo meso od paradajza bez koštica. Kako bi on bio ukusniji, ne trebaju nam ove koštice, to je semenke od paradajza. I unutra stavljamo i nešto malo celera, pa ćemo da stavimo i nešto malo vode. I zaista, puno vlakana, puno vode, hidriranje organizma, ono što je izuzetno bitno kod ljudi koji žele da smršaju. Sad ćemo samo da uključimo da se sve ovo izblenduje. Evo ga, nije baš reprezentativna boja, ali nije ni lako doći do savršene i idealne težine, tako da, Božo, znaš šta, nemoj da mi se puno buniš, nego ćemo mi ovo sad lepo da popijemo, a ti da pričaš kako je ovo fantastično. Ovo je stvari salata, ovo je stvari salata. Ovo je stvari salatica jedna u čaši. Dobar dan, dobrodošao još jednom u Mr. Kitchen. Hvala, bolje znaš. Pa da. To je to. Skroz je u redu. Super, pa kako ne. Možemo da kuvamo. Naravno. Ajmo u kuhinju. E, Božo. Ja sad znam da nam pripremaš neke specijalitete koji su tvoji omiljeni. Šta je prvi specijalitet koji pripremamo danas u Mr. Kitchenu? Za prvo jelo smo odredili distonu teleću kolenicu ili osobuko. Osobuko? Osobuko. Dobro, mislim da smo spremni sad da pogledamo i recept na ekranu. Imamo ovde dve kolenice. Komade. Marinirala se malo u maslinovom ulju i mačinoj dušici, ali jako bitno da ove kolenice budu prošarane, mnogo su mekše, mnogo su ukusnije. Dobro. Ja mogu da seckam ovo sada, jel tako? Naravno, da. Idemo sa... Znaš šta sam da te pitam? Ovo je osobuko sa gremolatom. Prvi put čujem iskreno izraz gremolata. Gremolate, pre bi rekao da je začin. Sastoji se od sitno seckane limunove kore, seckanog peršuna i belog luka. I to ćemo na kraju stavljati preko kolenice kada budemo servirali pre konzumacije, stavljamo tu gremolatu, onda je onako poseban... Dobro, to se znači praktično jako brzo priprema, u stvari cela kolenica se priprema prilično dugo, jel da? Pa negde oko 2 sata je neki minimum spremanja na recimo nekoj temperaturi od 160 stepeni. I ona prosto mora da bude tako, 2 sata, ne može ništa brže. Tako je, tako je, tako je. Da bi dobili taj pravi ukus. Brže, teško, može da ide sporije na još nižoj temperaturi. Ali mislim da je ovo sasvim okej. Znači sad uvaljujemo to sve u brašno. Za početak ćemo opeći ovu kolenicu koju smo uvaljili u brašno da bi se onako pore zatvorila i da bi onako bile, da ne bi sočnosti, sokovi ne bi izlazili iz mesa kasnije. Dok se to radi, ti možeš da mi pomogneš eventualno sa paradajzom. Da vidimo kako to pravi profesionalac radi.
a ne jedan glumac. Mada za glumca nisam loš u kuhinji, zar ne? Da, snalaziš se prilično dobro, mogu ti priznati. I malo se nisam isekao sad, upravo sam rekao. I kao dobro, ništa neću da pričam, samo ću da seckam. Kolenica se baš onako lepo zapekla, kao što ti kažeš, Božo. Znači, sad je vadimo na tanjir i sad svo ovo povrće koje smo iseckali praktično stavljamo u... Tako je. Za trenutak ćemo izvaditi kolenicu, pa ćemo ovo... A ja mogu da stavljam sve ovo. Tako je, da. Znači, stavljamo... Da malo prosotiramo, da malo to mekša povrće, pa ćemo onda vratiti kolenicu. Dobro. I stavljamo i paradajz, tako? Tako je. Dobro. Ovo ćemo sada malo prosotirati na nekoliko minuta. Za to vreme ubacujemo malo paradajz pirea sa strane. Dobro. Da se i on proprži, ovako ćemo napraviti malo mesta. Da se proprži paradajz pire. Ubacit ćemo jedan, ne više od... Lovorov list. Jedan lovorov list, tako je. Odlično. I tu imaš biber, ali imaš i ovde razno razne začine iz Lidla koje smo doneli, tipa origano i to, ali to ti ništa trenutno ne... Pa u ovo jelo neće, da. Mleveni crni biber, evo imamo iz... Imamo ovaj, recimo, ako ti treba malo iz Lidla. Ovo je baš svež. Da. Dakle, super. To je to. I to je to, i sad možemo polako... Sad možemo da vraćamo kolenicu. Možemo vratiti kolenicu ponovo. I poenta je da sad sve to kada stavimo, na kraju ide u rernu. Tako je, to ide u rernu. Samo imamo još nam je ostalo šta? Ostalo nam je da stavimo belog vina. O, dobro. To se nalije skroz sa belim vinom. Tako je, pa recimo na ovo ne jedan, recimo, prilike jedan deci. Što će reći, ovo se kuva nekih 2 sata, a to je obrok za 2 osobe. Tako je, da. Što će reći, moraš da voliš nekog baš mnogo, mnogo i da ga poštuješ. Od prilike, da, od prilike, da. Da. Samo da završavamo još sa malo fonda. Sa pilećeg bujona. Tako je, pileći bujon. I ja mislim da ovo može sad u rernu. Ovo ćemo da poklopimo sada i da stavimo u rernu. I ide sve u rernu na, koliko smo rekli, 2 sata? Pa stavit ćemo 2 sata na nekih, hajde kažemo, 150-160 stepeni. Dobro. Nakon toga je gotovo. Drugo jelo je španski omlet ili španska tortilja sad. Ništa, onda gledamo namirnice za špansku tortilju u emisiji Mr. Kitchen. Španska tortilja, omlet na španski način. Šta je prvo što radimo? Prvo ćemo pripremiti povrće, odnosno krompir, papriku i luk. I idemo na kolutove, evo tako? Tako, možemo ovako na četvrtine. Znači, to je ovako. Tako je. Evo, možeš ti da mi pokažeš na svom primjeru, molim te, da ja nešto ne pogrešim. Znači, to. Znači, to i onda ovako. 3 milimetra, ne više, da bi mogli, da bi mogo da se... U pristojno vreme završi u ovom ulju koje smo stavili da se zagreje ovde. E, znači sada imamo krompir koji seckamo, a uz to dodajemo i paprike i luk. Što da stavljamo sve ulje, je li tako? Tako je, može tu već. Evo, ajde ti, molim te, pošto ja bliži si šerpi. Već smo dakle zagreli, to je duboko ulje i kasnije ćemo da u stvari sve to ocedimo od viška ulja. Tako je. Ja mogu da ti kažem da sam prvi put probao ovu špansku tortilju na pravi španski način, tako što mi je jedna Španjolka u stvari pravila tortilju i moram da ti priznam da je to prilično dugo trajalo. Nije to baš najkomplikovaniji, najjednostavniji proces. Pa, ne znam šta bih rekao. Ono traje, nije baš instant jelo, naravno, ali ne zahteva neke sada, ne znam. Da, sve na kockice. Prosto uz malo veštine može svako da ga pripremi. Pa, upravo to. Upravo to. Mi pravimo ovu, recimo, neku osnovnu varijantu, kao tu neku tradicionalnu. Čak smo dodali i papriku, koju možda španci ne bi ni stavljali papriku, nego samo sa lukom bi pravili. Ali postoje razne varijante ovih tortilja. Bukvalno i od regije do regije u Španiji. Neko stavlja i bakalara, neko stavlja i... Generalno, i pitanje je šta je u stvari tradicionalni recept, pošto su svi tradicionalni recepti toliko se menjali tokom vremena i tokom godina. Tako je. Razni narodi su ih menjali i onda, pa čak evo znam da je... Na kraju se izvori ne zna, mislim, kako to izvorno je bilo, ali ajde da kažemo da
onda ćemo da kažemo da je u stvari ova španska tortilja na Boži način. Od prilike. Ja sam pravio, recimo, paelju u koju ne ide čorizo, ali sam stavio čorizo. Znam da Španci su ekstremno protiv toga, zato što je Jamie Oliver, recimo, i Gordon Ramsay su stavljali takođe čorizo u svoje paelje, pa su izazvali lavinu i buru negativnih komentara i negodovanja zbog toga. Evo, i luk ti je gotov, a ja mogu da... Evo, sad ćemo ubaciti luk. Koliko ti treba jaja za ovaj... Stavit ćemo, recimo, za ovaj tigančić jedno 7 komada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jel ovde sad ima 6? Bože, ja sam slab s matematikom. Dobro broj. Dobro broj. Dobro. Evo ga. 6 komada jaja iz Lidla, svežih. Odlično. I ono što je bitno, znači, mi sad ne mutimo ta jaja kao što bismo uradili sa klasičnim. Nećemo mutiti, da, odlučit ćemo se da ih ne mutimo, posle ćemo pomešati to. Ona bi načelno trebala da odstoje pod folijom plastičnom, recimo nekih 15-20 minuta. Mi ćemo ih u suštini samo promešati i prebaciti u tiganje ovde peći, znači praviti tortilju kada bude gotovo ovo povrće. Super, ostalo si mi dužan još jedan mali recept iz prethodnog recepta, a to je da napravimo i gremoladu za našu osobu kolenicu, je li tako? Tako je. Dobro, onda možemo da gledamo i namirnice potrebne za gremoladu. Gremolata, načelno isto je jednostavna, aromatičan začin. Izvini, jel koristiš od peršuna ove stabljike, ne? Pa ne, načelno kad ide u to, možda samo neku supu, fond i tako dalje, može da se stavi, ali list je to što nam treba sada za ovo. Dobro. Izdvojićemo koru limuna. Koji smo nabavili, naravno, iz Lidla. Ne mora da bude ni skroz sitno, nije pravilo uopšte. Da se onako lepo vidi, da. Tako je. Ovo ti na sitno isto seckam. Tako je. Dobro. Ovo, jedan će nam trebati više, neće trebati. Znači, jedan čen luka za dve one kolenice koje smo stavili da se... Tako je. Peku rerni. Ovo ćemo samo posoliti od ozgu, kako bih rekao, na kraju. Dobro. I ovo još malo. Ovo ćemo staviti. I sad stavljamo, je li tako, sve unutra? Stavljamo sve unutra. Peršun i beli luk. Dobro. Možemo da stavimo, dobro, malo više peršun u odnosu na ovo, ali nema veze. Možemo staviti malo maslinovog ulja, ono može da bude i suva. Dobro. I gremolata je praktično... Gotovo, je li tako? Praktično gotovo, tako je. Dobro. I mislim da je onda pravo vreme da krenemo i na naš treći recept danas. A to je, u stvari, tabule. Tabule salata. Gledamo namirnice. Ono što prvo treba da uradimo jeste, ja ću da krenem da seckam ovaj cherry paradajz, a ti ćeš, Božo, da seckaš ovaj veliki paradajz. Ja ću veliki ovaj, tako da izvim. Zapravo, libanska, ali srednji istok ili bliski istok, kako već nazivaju, ima jako slične ili iste sa određenim variacijama ove salate, ali načelno može da se slovi da je libanska salata. Da, ali ono što je glavni sastojak tabule salate jeste bulgur. Bulgur se pravi... Znači, u većem broju slučaja od durum pšenice, durum brašna, tako što se prvo hidrira, a zatim suši. Dobro. Što će reći, stavimo u vrelu vodu, je li tako? Tako je, praktično možemo da kažemo da je ona termički obrađena. Tako je. To je nešto slično kao kus-kus koji se takođe 10 minuta stavi u vrelu vodu i gotov je. Tako da bulgur ne moramo da kuvamo, vrlo je zahvalan što se tiče toga. Inače, vrlo hranljiv. Dobro. Čujem da baš jako voliš iznutrice da pripremaš. To ti je, kaže, omiljeno. Da, to mi je omiljeno. Kaže, Boža, iznutrice što pravi. Dobro, šalim se, to ti je najneomiljenije nešto kad treba da napraviš. A šta je omiljeno? Pa, šta znam, ajde, što se tiče, više bih rekao kuhinju, koja, ajde, osim te neke francuske, mediteranske, azijska kuhinja je vrlo onako interesantna i to mi je, šta znam, evo, baš uskoro imamo i neku promociju u hotelu, tajlandske kuhinje, tako da, eto,
Dobro, pozvaćeš me. Šta je sljedeći korak? Dobro, isickali smo to. Isickat ćemo malo peršuna. Imamo lajm koji stavljamo unutra, je li tako? I cedimo lajm, tako je. Lajm nema koštice ili nema previše koštica, tako da... Da, može i tako. Može i ovako iz ruke da se nacedi. Ide ceo jedan lajm. Ceo jedan lajm, tako je. Dodat ćemo peršun. I dodajemo peršun koji sad ti seckaš. E, a dodali smo i svežu nanu. Evo, to jest, pardon, svežu, jeste, svežu nanu. Sveža nana seckana, tako je. I dodat ćemo peršun na sveže seckanog. Da. I ono što sam hteo da kažem, to je zaista da ako vam treba bilo koje začinsko bilje, tipa nana, bosilja, kada je sveže i da zaista možete u svakom trenutku da nađete to, znate, možete da nađete u Lidlu. Ovo zaista fantastično miriše. Evo, ako znači, završili smo sa seckanjem. I sada dodajemo u stvari i bulgur. I bulgur. Šta treba bude karakter ove salate? Ona mora bude sveža, kako bi rekao, sažavajući treba da bude. Ja više volim te umerene varijante, recimo, jer znam kada sam gledao na internetu kako se pravi tabule, oni stave zaista previše peršuna i to je praktično peršun salate sa bulgurom. Međutim, ovde na starom kontinentu mi ipak volimo malo umerenije stvari i ništa pretrano, sve se usmera. Tako je. Dodali smo malo čeri ovde, načelno, mislim, to neku tradicionalnu varijantu, ne ide naravno čeri, ali čisto da malo popravimo, da oplemenimo salatu. Ja mislim da je već polako ovo gotovo i da možemo da cedimo, je li tako? Ovo ćemo, da, sad cediti, samo evo da začinimo malo i salatu. Evo ovde imaš, recimo, i mleveni crni biber iz Lidla. To mogu isto da stavim, jel? Da, ta iz Lidla je odličan. Jeste, ta je najbolji. Malo ćemo to i idemo sa maslinovim uljem. Maslinovo ulje isto. I maslinovo ulje. Nezaobilazan sastav. A ja ću već polako početi da vadim ovo povrće, ako nemaš ništa protiv. Mi smo stavili samo mladog luka, Slobo. E, stavljam mladi luk, ti seckaj mladi luk, a ja sad sve ovo... Ti možeš da izvadiš za tortilju. Izvadim. Znači, ovo treba u principu da je prilično odseđeno od sveg ovog ulja. Tako je, stavit ćemo kroz cediljku jednu. Ovo je već gotovo. Znači, trebalo mu je nekih 15-ak minuta, jel tako da... 15-ak minuta na toj nekoj umere, aj kažemo da je to umerena. Na umerenoj temperaturi, da. Umerenoj temperaturi. Prosto si taj i luk i sve istovremeno je gotov. Dobro. I sada sve ovo kada izvadim, u stvari mešamo sa... jajima koje smo pripremili, 7 komada koje nismo mutili. Nismo mutili. Nego smo ih ostavili tako. Samo ćemo promešati, znači nakon... Pustićemo to minut, dva samo malo da se ocedi. Ja ću da ti zagrejem i tiganj koji ti je potreban za tortilju. E sad, dodao bi samo jednu stvar što se tiče ove salate, da možemo da kažemo da finiširamo. U sve ovo možemo dodati, ja ću dodati po ukusu malo kumina. O, dobro. Malo kumina. Mislim da je spremno da idu jaja. Može? Da, može. Može. Stavljamo sve u jaja, malo začinjavamo. Učivo. Mleveni crni. Može malo bibera. Može malo. Je li to iz Lidla? Pa nego šta, nego iz Lidla. Već si naučio, Božo, bravo. I ovo, znači, možemo već odmah ovako promešati. Aha. Rekli smo da trebalo bi da odstoji nekih 10-ak minuta po folijom. Znači, stavimo ovako, kad ga zamešamo u staklenoj posudi, samo stavimo providnu foliju preko 10 minuta. Tako je, 10 minuta i nakon toga vidjet ćete da priči se čak i mali mehur ovaj. Dobro, ali pošto smo u televizijskim uslovima, to ide odmah u stvari na tiganj. Je li potrebno na tiganj da stavimo nešto malo ulja? Da, treba ćemo da stavimo ulje. Dobro, evo ja ću da stavim isto suncokretovo ulje. Ti ćeš mi reći koliko. Ne, treba puno, to je to. Evo, to je to. I već sad možemo da stavljamo lepo ugrelo, tako je. Sada ćemo... Ovako. Fantastično. I evo ga. Jedna čekam da ovo probamo, ovo genijalno izgleda. Dakle, imamo kolenice, imamo i gremolatu koju smo pripremili kao preliv za... kolenice, a kolenice ćemo servirati zajedno sa ovim mikrobiljem koje nam je Boža doneo. Boža, šta je od ovog mikrobilja? Šta imamo sad? Tu imamo i grašak, imamo i
Ovo je kao divlji grašak. Kao neka cveklica ili nešto. Tako je, cvekla, tako je i lucrku. I lucrka. O, dobro. Pravimo tortilju, je li tako? Tako je, da. Evo završit ćemo. Znači, jednu stranu smo... Pečemo jednu stranu, nakon toga okrećemo... Dobro, okrećemo na drugu stranu. Dobro. I evo je, tortilja gotova. I vraćamo da se ispeče i ova. Da se lepo zapeče i ta druga strana. Tako je, druga strana, malo mi ostalo. I onda je, dobro, ali to se sve dešava. A ja za to vreme pripremam podlogu u stvari za ove kolenice. Već smo napravili pire krompir u koji ćemo da stavimo samo malo lišća celera, jel tako? I... Tako je, malo lišće celo, oplemenit ćemo također taj pio. I malo senfa. Malo senfa stavljamo tako unutra. Može, Dižon je još lepši, ovo je običan, ali... Da, Dižon ja obožavam, ima nešto malo i belog vina unutra u Dižonu, pa onda... On je sa slačicom isto interesantan. I sa slačicom, tako je. I evo ga, pire je praktično gotov, ne trebamo mnogo, tako da možemo sad da ga serviramo odmah na tanjir. Znači, tortilja je gotova, sad ćemo pomeriti, to je to. Dobro. I sad pristupamo u stvari serviranju. Servirat ćemo, tako je, servirat ćemo kolenicu. Stavit ćemo ovako. Dobro. Malo pirea. I idemo sa kolenicom. Nju ćemo recimo staviti ovako na pire. Malo ćemo preliti sosom. Ne mnogo, malo. I možemo malo da... Ono što je interesantno, jako, jako je ukusan ovaj deo sad ko voli. Tu ćemo ovako staviti ova cevasta kost. Dobro. Gde se unutra, gde se nalazi jako ukusna masa. Stavit ćemo i kašičicu da to može da se poželi. To je kao u stvari košta na srži, jel tako? Tako je, košta na srži. Dobro. Nakon toga, evo, uzet ćemo malo, prelit ćemo, odnosno stavit ćemo ove gremolate sa limonim sokom i belim lukom. To. I ovako, čisto za dekoraciju, možemo staviti malo ovog mikrobilja, ovako, malo možda ovog bibera. To je zeleni biber, u stvari crni. Ovo je crni. Crni, crni, crni. Tako je. I suštinski to je to. Evo, samo ćemo ostaviti kašičicu. I to je to. Ja ovde stavljam tabule. Tabule salatu, da. Tako je. Kasnije ćemo da serviramo i tortilju na... Tortilja već gotova, mi ćemo odmah servirati. Tako je. Serviramo i tortilju. Ja stavljam tabule i dok mi ovo radimo, mislim da možemo da pogledamo i današnji savet dana. Brokoli spada u povrće koje može da se jede sirovo i tada koristimo maksimum njegovih benefita. Međutim, ako baš morate da prokuvate brokoli, to učinite u vreloj vodi na samo 3 minuta i na taj način zadržat ćete većinu njegovih nutrijenata. Boža Stefanović, profesionalni kuvar, danas u emisiji Mr. Kitchen napravio nam je onako priličan plezir. Boža, što smo danas pripremali? Još jednom da ponovimo. Spremali smo špansku tortilju ili španski omlet. Spremali smo teleću kolenicu, dinstanu ili osobuko i tabule salatu sa bulgur pšenicom. Svaka čast. Meni je bilo izrazito zadovoljstvo da ugostim kuvara koji je najbolji kuvar u 2017. godini. Još jednom čestitke za sve to. Hvala ti na učešću. Meni je bilo prijatno također ovde jako. Meni je bilo sjajno, bit ćeš mi još jednom gost. Nadam se. Važi. Vidimo se i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijatno. Ementaler, brie, halumi, mozzarella, gouda, to su raznorazni sirovi koji su zaista najomiljeniji u svetu. Ja sam današnju emisiju Mr. Kitchen posvetio upravo siru. Napravio sam 3 različita jela sa čak 6 vrsta sireva. Mislim da ste zadovoljni i mislim da ćete isto tako i napraviti neko od ova 3 jela.